tačno je da već dugi niz godina unazad, znate da je obustavljena izgradnja tog objekta, da je izvođač bio građevinsko preduzeće Progres i nakon prijave građana, s obzirom, kažem da je izgradnja objekta obustavljena, ostaje taj kran koji stoji zbog bezbednosti. Mi smo i doneli rešenje o uklanjanju tog krana, međutim Progres je žalio na to rešenje i drugostepeni je potvrdio naše rešenje, to jest odbio žalbu u stečaju građevinskog preduzeća Progres, tako da smo mi doneli rešenje o izvršenju. Međutim, oni su svojim zahtevom tražili odlaganje izvršenja dok ne nađu adekvatnog izvršenika ili pak da izvrše prodaju tog krana. Mi smo žalbu odbili svojim rešenjem, a ujedno i prosledili to naše rešenje drugostepenom organu. Tako da očekujemo rešavanje opet drugostepenog organa po toj žalbi i može se onda pristupiti izvršenju samog rešenja. Kome pripada ovo građevinsko zemljište? Ko je u vlasništvu? Da li imate te informacije? Pa ne, to je unazad davno radilo se o nekoliko objekata stambenih visokogradnje, gde su suvlasnici, to je davome suvlasnici na građevinskim dozvolama i građevinske dozvole izdate su tada građevinskom preduzeću Progres i Republičkoj direkciji za izgradnje. To su bile 4 objekta, dva su izgradnjena, dva su i kod njih izvršena upotrebi, one su u funkciji, međutim dva, vidite samo na licu mesta, nisu izgradnjena, stiglo se, jedan je započeta, jedan je negde do takođe započeta, ali nije završen i dugi niz godina unazad ta gradnja je obustavljena. S obzirom da je firma u stečaju, da li ste kontaktirali stečajnog upravnika? Da, mi smo stečajnog upravnika u kontekstu dostavljena samog rešenja za uklanjanje samog krana i sad i dalje imamo kontakt u pogledu izvršenja tih samog rešenja.